Pozdrav svim čitaocima i gledaocima Blica. Došli smo po prvi put premijerno da vidimo kako izgleda stan Marka Đedovića. O tome se toliko pričalo i pisalo. Kažu da je to sve zaradio od zadruge i da je kupio jedan onako, što bi se po srpski reklo, bombastičan stan. A kakva je to njegova nekretnina i šta to on krije u svom domu? Vreme je da vidimo. Ja ću sad ovako lepo da pokucam. Da vidim da ću uopšte da nas sačeka. Evo ga, nema, sprema si odmah iz prve. Dobrodošli i izvolite. Hvala, bolje vas našli. Izvolite. Ajde ovako, pošto si ti domaćin, ti slobodno prvi ajde. Kreni, sve me sporedi. Ajde. Da vidim gde se šta nalazi. Kratko, ajde. Da uđemo, ovo je sestrina soba i tu ne smemo da zalazimo. Znači to više ne smemo da... Dok se ne uda uskoro. Dobro. Dok se, znači, ne prestane ne uda, tu više ne smemo. Tako je, ajmo polako ajde. Kroz hodnik. Idemo u jedno kupatilo. Ajde da vidimo. Šta to znači jedno? Znači tu ima još jedno. Idemo polako. Već kad smo kod toaleta, kakav si sa spremanjem? Je li ono brzinski ujutru ustaneš, spremaš brzo, se? Brzo ja sve to obavim. Da. Kažu lepim ljudima vrlo kratko vremena treba da se srede, tako da se ja vrlo brzo sredim. Znači što se to već... I mogu pravo na televiziju ti... u direktnu program. Prema što krenemo dalje, ja sam u samoj najavi rekao, toliko se o tome pisalo i pričalo i mi smo nekako prvi koji sad dolazimo u tvoj stan i snimamo. Je li sve ovo od realitija? Jeste, sve je od realitija, sve je od zarađenog novca od tih stvari, tako da su to pare potrošene na pametne stvari. Baš tako. A ne na budalaštine, znači... na etno-metno sela i ostale stvari koje su, na koje su oni troše, kocke i vidite šta sve pominju, to sam htio da ti kažem. Etno sela i ostale. Ti si jedan od rijetkih zapravo koji je pametno uložio svoj novac u nekretninu, lepo si se skrasio, što se kaže, sa tim si završio. I automobil, i u nekretninu, i radim, i rešenje o stalnom radnom odnosu. Hoćemo mi polako dalje da vidimo kako sve izgleda, može. Koji sada me sprovedeš u sobu da vidimo kako izgleda. Evo, ovo je moja spavaća soba. Ovde se nalazi deo nekih kaputa i jakni koji će se nalaziti na delu terase, pošto je terasa ogromna, ali je trenutno i ona u renoviranju. Čekam da odem na more pa da mami ostavim toliko domaći zadatak. Je li ovo bila tvoja zamisao da u sred sobe ovako bude, bude kupatilo? Jeste, ali postoji jedan defekt u svemu tome, a koji je moja mama kao grešku napravila, a to je zato što je televizor. Ja sam iz kade želeo da gledam televizor i na ceo Beograd, pošto se s terase vidi ceo grad. Ali televizor je završio na drugoj strani i onda ćemo nešto po tom pitanju morati da uradimo, ali dobra stvar od svega je što su fotogrej stakla na vratima i bukvalno verovao ili ne, kao da je neka viša sila odradila. Ja kad legnem u kadu, ja vidim ocije televizora, a čujem naravno od televizora, tako da smo tu negde to kompenzovali da se ja ne ljutim baš previše na mamu, a u stvari treba da joj budem najzahvalniji na svim ovim radovima. Što ti ovdje možeš jedno lepo onako bioskopsko platno da raširiš? Ne, pa više ne znam šta ću sa garderoberima i sa stvarima, ali s obzirom da mi sestra odlazi u maju, verovatno ću od te sobe od koje sam planirao da napravim onaj gladijator spravo i da pa krenem malo da treniram, imam traku i sve, da ću napraviti garderober najverovatnije ako ne bude gotov na terasi, jer sam ja neko ko vrlo brzo odustane od nekih stvari u životu, tako da od pregrađivanja tog dela mogu lako da odustanem kad vidim da mi je tamo soba prazna, još jedna. Fotografija, tačnije slika, vidim da je veoma interesantna. Šta predstavlja? Šta... Slika je od jednog hrvatskog umetnika koji je radio velikom broju inostranih zvezda sliku. Ja sam tu sliku dobio na poklon i vrlo je čudna priča vezana za tu sliku. Fran je sa njegovim sinom jako dobar prijatelj. On ima atelje i poprilično su skupe njegove slike. Ovu sliku držim ovde zato što moram da nađem osobu koja vrlo dobro rami slike, jer ona mora polako da se skine sa tog platna pa da se urami i da nađem nekog jako dobrog. A slika je inspirisana Basket, mislim da se zove čovek, a gle slučaja, socijalni rad i socijalnu politiku sam završio i magistrirao, a on se borio za socijalnu pravdu, ali apsolutno čovek mene ne poznaje, čovek ne zna ko sam ja, taj lik koji je Franu poklonio. Kako se to lepo u životu namestilo? To su tako neke čudne okolnosti u životu koje, a on se borio za socijalnu pravdu Afroamerikanaca u Americi. Verovao ili ne, i negde kada sam pročitao biografiju, eto nisam znao zaista ko je on,
Kada sam pročitao biografiju, video sam da čovjek ima dosta dodirnih tačaka sa svim onim što sam ja učio kroz život i čemu sam posvetio pa 6 godina svog života, 4 godine studije i 2 godine magistrature, tako da je ta na vrlo čudan način došla do mene i generalno njegove slike su ekstremno skupe. E, to je mene najviše sad kao novinar interese. Kad kažeš ekstremno skupe, koje su cifre u pitanju? Dobro, ovo je sad poklon, to si sam rekao. To je poklon, to je poklon. Ali koliko su generalno njegove slike? Vidi, u zavisnosti koliko sam video, ima i na internetu postoji, u zavisnosti od formata, veličine i nekog umetničkog izražaja. Znaš i ti sam da tu postoje, da tu meni ništa nije jasno. Od 15 pa preko 1000 evra. Znači jedan lep auto, ako bi se prodala slika, da bolje ne govori, bolje da ćutimo, namamio sam lopove, šalim se, ali sve je sređeno, tako da ne mogu da tako lako dođu do mene. Idemo Marko dalje da vidimo. Idemo dalje kako je situacija. E, ovdje pretpostavljam da najviše šabrova ima, da se ovdje sve događa, prati zadruge. E, mene samo zanima šta je ovaj stan sve doznao, saznao, šta ovi zidovi kriju? E, ovi zidovi kada bi mogli da pričaju, prvo mislim da bi izbio građanski rat, to je prva stvar. Nakon toga razni estradni ratovi za koje ja sam... E, sva sreća, pa ovi zidovi čute, to je dobro. Inače da progovaraju. Hoćemo da sedemo ovdje da vidimo tamo, da isprobamo, da vidimo kako si to namještaj uzeo, da li valja, da li je kvalitetno. Vidi, nogo mi djelo je super, a sad ćemo da vidimo kako je udobnost. Isprobao sam ludobno. Stani, gdje više voliš da sedneš i gdje više voliš da boraviš? Je li kao ovo tvoj rejon? Je li ovo tvoj rejon ovaj, kako se ovo zove? Lenjivac. Lenjivac, da. Eto. Vidi. Ovo mi djelo je odlično, onako zadruga. Obično uveče kada gledam zadrugu sam tamo. Preko dana dogledam ovde, pijem kafu, pušim cigaru, nekako mi je prirodnije da sedim jer je previše nisko. E, uveče kad gledam zadrugu, e onda se zavalim tamo, gledam, ali mi se ukriste, pošto je kod mene u kući imaju 3 televizora, jedan tamo u sobi, drugi ovde, a s obzirom da moja sestra u 3 meseca je 10 dana ovde i kada su neka zanimljiva dešavanja, meni su 3 različita strima puštena na 3 televizora i gde čujem ciku zanimljivu neku, tu se prebaciš. Ja trčim tamo, obično udarim u ovaj zid ovde, koji ne znam zašto je mama ostavila, ali zakucam se 1 milion puta u taj zid kada čujem nešto zanimljivo, kada čujem nečiji glas koja bi me dešavanja, jer mi je kasno da hvatam telefon, da gledam na telefonu, da uzmem, a na telefonu u većini na ovoj aplikaciji klikam, gledam Pink prva, znači realno. Sani, jel ima tebi nešto da promaknem? Sad kad kažeš jedan televizor ovdje, jedan u sobi, treći u trećoj sobi, jel ima neki stream da ti promakne? Znaš, to je najgore što promakne. To je što desi. To je najgore od svega. Ovo mi sad zvuči kao nemoguća misija. To je najgore od svega što mi promakne, pa onda uđem u mail da vidim od story editora šta su poslali tog dana, da vidim šta je to meni promaklo, pa onda naravno pozovem koga pozovem, razgovaram, konsultujem se šta se desilo, jel se desilo nešto novo. Ovo, ne vidim nikog ko je sličan meni. I zato mnogo puta se svađam s TV-om, zato se mnogo puta komši misle da sam lud, mada nisam baš ni normalan, apsolutno, to sam apsolutno siguran, samo sam nepregledan. Tako da ovde provodim vreme, u kuhinji manje više. Kuhinja je slabo, jel ti ide nešto druge, nešto da spremiš, bar neka pasta, neka ono jaje da si izbrže. Ne volim, volim tradicionalnu hranu, više volim pasulj, sarmu i... Pa znaš pasulj da staviš? Verovo ili ne znam sve da skuvam. Sve da skuvam, da. Možda znam da se sarma ono kuva milijon godina. Verovao ili ne. U jednom periodu života bio sam bolestan i onda kada sam se lečio u tom periodu imao sam problem sa želucem, išao sam na jake terapije, kosa mi opadala i sve ostalo. I meni je palo na pamet da ja napravim ledene kocke. Ja sam pravio ledene kocke da celo izgradi. Verovao ti ili ne. Svima napravi komšijama, podijelio po ovom zgradi. Da. Kaže Maletićka, pošto mi je male Sanja Maletić komšinica, kaže Maletićka meni, nabio si mi 150 kilo tvojih ledenih kocki. Tako da, u tom umem sve da spremim i kad imam vremena spremim. Ali sve manje imam vremena, a da imam volju da spremam. Jer, jer nekako od priliva informacija, količine informacija koji negde mi bubnje po mozgu, negde najčešće, znaš, ovako se okrenem i gledam u plafon u jednu tačku i kao da nisam normalan. Nirvana, nirvana potpuno. Kunem ti se životom, ja vidim gore nešto, neku tačku za koju se ja fokusiram. A dobro, toliko protoka informacije treba i sa svim tim ljudima
ljudima, koliko je to i povezati se i konektovati se, koja je to energija. Baš kunem ti se da otvorim neku čakru ovde i da mi sipaju antifriz. Kunem ti se da mi rashlade mozak, veruj mi. I samo ću se za kraj pitati, ja znam da će to sad onako malo da zvuči nepristojno, ali ja moram to onako malo da, što se kaže novinarski, koliko ovo sve košta? Ja bi smeo da kažeš cifru. Ja bi smeo sad da kažeš cifru. Ovo sve i kuhinje i ovo sve što se renovirava. Što bi moja Dara rekla, puno košta. Puno košta. Pa, joj, znaš šta, nezahvalno je govoriti o ciframa u današnje vreme gde narod zaista. Znam. Ali, niti sam se prostituisao, niti sam opljačkao nekoga, niti sam obio banku, niti sam ubio nekog za novac, niti bilo šta. Lepo sam išao tamo, spavao kad oni spavaju, ustaju kad oni ustaju. Naravno. I, naravno. Mnoge teške situacije, ponajviše ja iznao na svojim leđima, jer su akteri imali svoje lične probleme. Ja sam imao probleme od 3, 4 ili 5 aktera u onom slučaju, Dalile Dejan i Filipa Cara, koji su mene i popolne. Tu sezonu je trebalo preživjeti. Tako da, je. Da. Tako da, od kupovine, renoviranja, rušenja zidova, spuštanja plafona, stavljanja ovih staklenih plafona i rada, dobre, da, bilo je tu svega. Rada na svemu, pa... pa preko 200. 10.000, to sam preko. Ja htio da kažem, to je da kažemo 150 do 200, tako sam od ja procenio. Od same kupovine, da. Preko svega, jeste, a pritom jeste. Još uvek nije gotovo. Terase nisu renovirane, znači, znači to Boga mi nije, i na 250, gardero, da, ali sam uvalio pare pre toga i kupio automobil, tako da mi ne pada na pamet da pregrađujem terasu, a da vozim sestri na kola. Bogu hvala, s propalicama se ne družim. Ove, onima što fali četvorka i kunu po društvenim mrežama da ti umre od sestre kum. Svima nisu i, pa da, da, nisam neko ko, nije to ni, ni nivo, nije to ni, znaš, ono, ta, ti predstavnici, pa ni se estrade, ja se ne družim sa ljudima koji, po mojom nekom mišljenju, predstavljaju nižu klasu. Da, ljudi se klasno razlikuju i velike su razlike u klasi ljudi. To priča svi smo isti, potiče od ljudi koji nisu klasa, da bi se negde iznivelisalo sa ljudima koji jesu. I onda gledate koje kakve budalaštine, koje kakve predstave i sve ostalo, a negde za neki stalež ljudi koji podržava takvu neku vrstu ljudi, i to je legitimno i to je lepo, ali prosto razlikujemo se i u klasi i ne želim ni da ličim, ni da podsjećamo, ni da ovako, ni da onako, iz jednostavno tog razloga, zato što su klase u pitanju. Ja mislim da je ovo idealna odjava. Ovo si ovako lepo za kraj rekao. Tačno si onako lepo posolio, zabiberio, dodao, zapražio čorbu i mislim da je ovde naša čorba gotova. Mnogi će se naći, ali će reći da nemaju komentara ako ih budeš pitao. Biće nastavka svakako. Marko, hvala ti puno što si nas još jednom ugostio u svoj stan. I šta ti kažem, družimo se. Hvala, uvek ste dobrodošli i veliki pozdrav za Blic. Hvala puno.